I ono što takođe planiramo, što je neka inicijativa i naša želja za sledeću godinu, je da se eventualno otvori još jedna nova stanica. Kažem, to je još uvek sada su neki planovi i potencijalna lokacija bi bila negde u blizini ekonomskog fakulteta, da smatramo da bi tamo bilo najopravdanije postaviti novu stanicu. Takođe, mi bismo ovom prilikom želi da se zahvalimo svim našim korisnicima, jer zaista nismo imali u toku ove dve godine nikakvih većih kvarova. Neki tekući problemi su se u hodu rešavali, vezani za svetlo, za zvono, za unutrašnje gume, ali ovi serviseri su dobro obavljali svoj posao. Svaki 10 dana oni su obilazili stanice i popravljali te tekuće kvarove, ali kažem, opet želeli bi da se zahvalimo sugrađanima, jer su se zaista domaćinski odnosili prema iznajmljenim biciklama.